Zove tajne prečice u Stumble Guysu, niko ne zna. Da li ste sigurni da vi znate? Bar ste brzo subscribe ako bar znate jednu prečicu Stumble Guys. Mi idemo u klip da vidimo da li vi znate za ovo što ćemo danas pogledati. Postali ste moje video, ljudi moji, idemo da vidimo šta je ovo, okej, da vidimo šta se dešava ovdje, vidimo ovog Juicya koji ide i pogodila ga lopta i da li će završiti, i da li će završiti, ne, završio je bukvalno, što? Što? Izubije, ne mogu da verem, će, okej, da vidimo šta banana radi, banana leti, okej, šta će banana da uradi, što? Moguće, pogledajte koji bug, kako ga je gurno, ovo je nevjerovatno, ovo nikad nisam vidio, moram pogledam opet ljudi moji, oh my god, ovo je bukvalno predobro, pogledajte kako ga je gurno, znači ovo je bukvalno nevjerovatno, oh my god, okej, okej, šta se dešava ovdje, oh my god, oh my god, oni transformer si ubijaju, šta će desiti, preživala i ovo, ovo je preživala, ne mogu da verujem šta, nemoguće, bukvalno nemoguće da je ovo preživala. Vidimo šta radi Super Saiyan, ljudi moji, i jooo, Izzy, šta Izzy zaboje, zaboje, razmišlja i jooo, pašće ovaj, jooo, preko njegove glave gurno ga i ubio ga, ne mogu da verujem, bukvalno ne mogu da verujem, okej, da vidimo šta se dalje dešava, pao na bananu, nije završio ovaj šark, ovaj prošli, bukvalno završio ovaj, nevjerovatno. Okej, imamo sada lagani rašal, vidimo šta će tu da se desi. Okej, bacio bananu, ubio ga, završio je karijeru. Bukvalno, pogledajte šta mu radio. Nike, bacio bananu i završio karijeru, vjerovatno, pogledajte ovo. Dobro je da nije pogodio dvojice. Dvojicu ovo pogodio bilo bi gotovo, bukvalno. Ovo se zove PC Pro, ovo je PC Pro. Opa, vidimo tigra, vidimo tigra, tigrasti, šta radiš, tigrasti, brate moj. Što? Kako ovo mogući duhovi još neki? Što je ovo, ljudi moji? Ne, napišite mi da li ste ikada vidjeli ovo ovdje da se desi na ome. Vidjeli smo Marfija jučer, ovo je nevjerovatno da se uliko dešava, pogledajte ovo, bukvalno nevjerovatno, šta je ovo? Okej, da vidimo šta radi ovaj Rizox, Rizox, je, Rizox trči. Što? Kako ovo moguće? Što je ovo, ono? Ovo je nemoguće, ovo je nemoguće, bukvalno ovo je nemoguće, ljudi moji, šta je ovo? What? I umro je, ooo. I da vidimo šta radi gospođa, gospođa ide i... A? Nemoguće. Šta? Nemoguće! Nemoguće, moram opet ovdje pogledat. Znači, to je ovdje desno. Ne ljudi, ja moram da idemo ovdje da testiram. Znači, idemo zajedno da testiram ovo, ovo je nemoguće. A few moments later... Evo nas na Jungle Run, ljudi moji, i sad je vreme da testiram, ali ono mjesto postoji ovdje. I da li se nešto zapravo dešava ovdje? Okej, čekaj. Ne, dobro, čekajte. Alo, ne mogu da skočim, 100% je nešto ovdje, ne mogu da skočim, ljudi, mora da ima neka fora da slikne tu. Ljudi, pogledajte, bukvalno skačem i ne mogu da skočim, ovo je nevjerovatno, okej, znači ovdje se nešto dešava sigurno. Sada treba da proučimo, da kliknemo na emote, nešto, da vidimo da li se dešava ovdje. 100% sam siguran da se nalazi nešto ovdje, probat ću u narednim periodu da nađem da li se nešto nalazi ovdje, ali ako nađem, snimit ću vam video, a mi idemo da se vratimo na ono što smo vidjeli malo pre. Evo nas u videu, ljudi moji, kao što možete vidjeti, znači bukvalno on je došao ovdje i otvorilo mu se ovo, znači ja nisam mogu da skočim i on je upao, bukvalno je nevjerovatno kako se ovo desilo i ne znam šta je ovo, i opet su blurovali ime što je nevjerovatno, okej, ovo je stvarno nevjerovatno, ja ovo nikad nisam vidio, okej, gledamo sada, lagano, nja, lagani blok, daži, jao, ubi ga, jao, ubi ga, mala, pa demoj ga, jao, umreše svi. I da vidimo šta radi White Fool, brate moj šta radiš to, ej, ne diraj kokošku, pa to nije majmun, to je kokoška. Joo, šta rade ovi, moguće ovo, šta rade ovi, šta se dešava ljudi moji, okej. Zašto su svi umrli? Vidimo šta se dešava ovdje, joo, locirao ih je snajper, target je upaljen, snajper je upaljen ljudi. Jao, što ih baituje, jao, navlači ih, jao, pa što, jao, i ubio ih sve, najjači, brate, najjači. E, da vidimo šta se dešava ovdje, jao, ninjo, pa ninjo, što činiš to, ej, ninjo, lagano mačak, iskuliraj ninjo, ej, brate, alo, jao, što je uradio, ali moguće ovo, iskinu čovjek, jao, i on ga je vratio, resetovo je, da li ste vidjeli bolji reset ikad, čovjek ga je resetovo. Da vidimo šta sad radi White Wolf opet, znači White Wolf je ozbiljan igrač ljudi kao što možete vidjeti, on se ne zezza, on ih ubija sve, on ih sve rešava, bukvalno on ih sve rešava i ubija, ovo nevjerovatno, okej, da vidimo šta će sad uraditi ovdje, šta će uraditi, ooo, i on ga je trolovo, postajer opet on! Postajer opet to! Joo, šta ću raditi, drž ga, joooo, bojicu udari. Unstoppable! Da vidimo šta će sad uraditi, unstoppable, gurni ga, joo, lik je zezno. Udari ga, i ovaj gurno, ovaj gode vamo, ovo ste vidjeli. Joo, da verujem, da ste vidjeli to, ovo je bukalo bilo predobro, okej, i to je to, GG, doktor.
Vidimo šta se dešava sad opet sa Indžom ovim i jao, udara Ronaldo, Karamesti, jao, ode Messi, Ronaldo, hasta la vista. Kako je to ovako? Šta je ovo? Kako je to ovako? Gledamo, oh my god, ovo nisam nikad na majke mi. Vidimo šta radi David ovde, Davide šta čini i jao, ode David na Mars, Marsovac, moj brat, ode na David na duha u ove lezdare, Joho, ja počem da pričam drevni jezik tutum kamuna. I vidimo šta će sada uradi i jao. I da vidimo šta radi ovaj dabar, dabare, veverice, koji god da si, i jao, umre čovjek, pa moguće da je umro, pa kakav nog. Opa, ali ništa mu nije, jao, ajde baci, jao, kakav doktor, okej, vidimo bandita ovog, šta će on da uradi, šta će ovaj bandito da uradi, bandito, šta radiš, i jao, koliko se reći, ovo se desilo Marfiju. Da vidimo šta radi Superman, Supermane, kako je prošao ovako, pa gde je ti drugi Supermane, šta radi? Drž se, smirno, nemoj da se pomeraš da te ne pokupi, i umro ovaj, kakav nup. Da vidimo šta radi ovaj iz banana, pogledajte ovo kako je pogodilo u glavu i izbacilo ga, ovo ne vrlo. Da vidimo šta radi ninja, ovaj samuraji ninja, čujem lightsaberi su palili, da vidimo šta radi on protiv demona 2 i... U bolicu! Doktor 100%, ne, ovo su ljudi predobri igrači, ja sam vam rekao 100%. Da vidimo šta radi ovo pilenca metalno, bukvalno šta? Kako je propao ovde? Oh my god, pogledajte ovo. Ne, ovo je nemoguće da propadneš ovako. Bukvalno, o šta radi Mišel, ovaj leti, upalio stvarno Supermana. Jao, gurno ga, ispade, haha. Bravo Mišel, šta je preživa ljudi, ovo nevrovatno. Lava na Svegorandu! Ne, ovo su bukvalno ona najne pečice i mesta koje niko ne zna bukvalno. Okej, da vidimo šta se dešava ovde, pobisi se, Pavlo ubija ovde, vrate, ne bira, jo, nećeš poći! Sa glave, kakav doktor, da vidimo šta radi nuk, okej, ovaj ih prebacio sve ovde, ajde, vatrogasce, gurni, pa kako ćeš vatrogasce da baš vatru na zgrade na fratove, ako ne možeš da se popneš ovde, nube jedan, ajde, skači, ajde, šta? Evo ga opet, vaj full, vidimo šta da radim tim ovih, Super Saiyan, gde je Super Saiyan, sad će Juri Super Saiyana. Brate, Gokua, Juri Super Saiyan, Gokua, evo ga ovaj uletao mu smatrane ruke. Ovo kako je bolje, škola niko ne dolazi do tog nivoa gde su bolje, oh my god, šta je ovo, evo ga opet, umelo je. Vidimo šta radi Supergal, mnogo jak skin, da vidimo šta će ona da uradi. Šta će uraditi? Šta? Umrli svi, error! Oh my god, ovo nikad nisam vidio u životu. Vidimo šta radi opet Benny, šta? Da vidimo Niko, El Tour šta radi, ili Van Tour, ubi ledenog, ma nemoj moju Frozen Valkyriju da diraš, nemoj biti takav čo... Ovo je drugi put za redu da vidimo ovo. Kako je moguće da se ovo desi ljudi, pogledajte, kako je lik propao, bukvalo ima daske ove ovde, ne možeš propasti, pada u vodu i splešo i umre, nemoj, bukvalo izdervirao bi se i slomio bi kom. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio. Također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.